Ljetna su doba bila. Kada je to bilo? Udario sa ženom, oni viču hija, pogleda nigdje nikog. Pogleda, ona kola vuče. Oni podskaše smija kraj kola. Znamo da to mogo sam robiju zaraditi začas. I življavali se. Gledao sam je bundu jede, što, kada je lubenica? Nije to... Ona mislila, oni kažu da misli, jel? Ja. I šta si još tjerali da je? To kad je vozila ta zaprežna kola. Ja. Bilo nešto natovareno na kola? Nije, bilo kola prazno. Prazno su kola bila. Kako su oni vama izgledali kada ih to zabavlja? Pa oni idu odgovor niz njime, ona vuče kola kući. Oni uživali u tome? Oni to, aman uživali u tome. Čim se smiju uživali. On je nju našao, daleko od kuće je možda 300 metara, oni su nju obukla, ona gor kola, pa on našao da je vrati sad kola vuče. Možda i 400, blizu 500. Ja. Sad da vrati kući, to je ona vusera njena voza i da smije kraj kola, njih dvojica. Voza je kukobila. A koja su bila ta dvojica? Milenko i Celje. Celje mu je nadimak. Ja. Nadimak. Od Amidžića njegovog, to mu je sin od Amidžića.